otvaramo naše prve radio dane online, a inače 19. po redu. I meni je jako drago što sam vas sada sve videla i znam da će vas se uključiti još mnogo u toku dana. Prijavljeno je negde oko 100 ljudi koji su želeli da prisustvuju, što članova Rabo Srbije, što ljudi iz drugih radiostanica i institucija koji su uvek uz nas. Nikada kao sada nije bilo važno da budemo zajedno. Nikada kao sada nije bilo bitnije da budemo jedno uz drugo. Sve radio stanice Rab Srbije, naša velika porodica, kako mi to volimo da kažemo, dakle, nijednog trenutka nisam imala pomisao da nećemo uspeti. Uvek smo bili nerazdvojni i najjači kad smo zajedno. U trenutku vanrednog stanja i kada još nismo shvatali šta nas čeka, mi smo znali šta treba raditi. Imali smo mi iskustva iz takvih situacija, poslednje je bilo sa poplavama, ali ni izdaleka ovako strašno kao sada. Mi smo se jako čvrsto zbili, odmah napravili mrežu i krenuli smo snažnije nego ikada. Prvi smo poslali pisma REM-u, RATEL-u, SOKOJ-u, OFPS-u. Među prvima, ako ne i prvi, poslali smo predlog mera vladi Srbije. I ja sam jako srećna što smo svuda dočekani širom otvorenih vrata. I što je naš predlog mera usvojen skoro potpuno, možda i više nego što smo očekivali. Mi smo prvi udarac dobili odmah, već prvog ili drugog dana vanrednog stanja. Svi u jednom danu. 85% klijenata je povuklo svoje reklame sa svih radio stanica, a ne treba naglašavati da smo svi komercijalne radio stanice i da od tih reklama živimo. Posle su odlazili i drugi, a onda nas je dočekalo još jedno neprijatno iznenađenje. Stiglo je od strane marketinških agencija koje su bez rezultata istraživanja paušalno ocenile da je ovog trenutka najbolje da se reklamira na TV-u i internetu, a nas su nekako zaboravili. Bolje reći, nisu nas zaboravili, nego su tvrdili da se radio manje sluša nego što se sluša. Mi smo reagovali u trenutku. Objavili smo newsletter, obratili se celoj javnosti, gostovali na medijima, pisali klijentima i uzeli svetska istraživanja o pomoći. Radio je slušaniji možda više nego ikada. Da, radio online beleži istorijski maksimum. Kako je tada, moje srce bilo puno, ne možete da zamislite, mi smo tada imali jedan veliki dokaz da je radio nepravedno zapostavljen. Nije to prvi put, znate vi to dobro. I tada sam shvatila da je naša borba tek počela. Zato smo odlučili da napravimo radio dane, online, što pre. Bili smo jako nesrećni svi što se nećemo vidjeti na Zlatiboru, što se nećemo zagrliti, što nećemo moći da provedemo onako tri divna naša dana. Eto, ovo bi bilo 19. put. Ali smo shvatili da je potrebno da se vidimo na ovaj način, online. Hvala Tomislavu Jakoboviću koji je dao ideju prvu, a zatim smo mi zgrabili i uradili prosto jednu nemoguću stvar. Mnogi su naravno rekli kako će to izgledati, ali evo, ja sam sigurna da će vam i uspeti. Nakon mnogo proba, nakon mnogo truda, mi ćemo to uraditi. Zato danas i sutra na našim 19. radio danima, prvim online radio danima u svetu, poslušat ćemo savete najboljih. Pozvali smo najveće stručnjake iz celog sveta i zemlje da se nama podele svo svoje znanje koje imaju. Mi ovog trenutka moramo da razmišljamo o tome kako ćemo da radimo za vreme pandemije, ali kako ćemo i da radimo kada ona prođe. Mi moramo da izađemo spremni, mi moramo da uhvatimo korak čim ova strašna pandemija prođe, a proći će.
proći će kao što je sve prošlo. Ja vas sada pozdravljam sve. I moram da kažem kao i uvek na početku ko je sa nama. Pa ću pozdraviti prvo i zagrliti ovako virtualno sve članove, moje drage članove Rap Srbija, moju divnu veliku porodicu. Pozdravit ću Radio Beograd, pozdravit ću predstavnike radio stanica iz celog regiona, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Crne Gore. Pozdravit ću državnog sekretara Ministarstva za kulturu i informisanje, gospodina Gajovića. Pozdravit ću predstavnike Ministarstva za kulturu i informisanje, predstavnice regulatornih tela iz zemlje i iz regiona, predstavnike OEPS-a, predstavnike Radio Dana Evrope, predstavnike Privredne komore, Sokoja i tako dalje. Zahvaljujem se predavačima i učesnicima okruglog stola i moram samo neke od njih da istaknem. Izvinite ovi drugi što vas neću istaći, ali ovog puta istaknut ću posebno Richa McLeara koji će nam se javiti sa Aljaske iz SAD-a, medijskog stručnjaka koji je godinama bio direktor IREX-a Srbije. Mi ćemo imati prilike da čujemo još jednog velikog stručnjaka za marketing, Bada Stajkera koji će nam se javiti iz Bostona, također iz Sjedinjenih Američkih Država. Pozdravljam i izuzetna mi je čast što je sa nama Miladin Kovačević, profesor doktor, direktor Republičkog zavoda za statistiku, ali nekoga koji je sasvim sigurno jedan od najvećih makroekonomista zemlje, ali i sveta. Pozdravit ću Filipea Solibela sa radija RAI 2 iz Italije. Pozdravit ću mnoge druge koji će nas i danas i sutra slušati. Mnogobrojni novinari su sa nama koji žele da nas prate, jer su ovo prvi u svetu radio dani Rap Srbija. Čujete u mom glasu koliko sam ponosna i uzbuđena. Hvala svim agencijama marketinškim, hvala medijima koji su, izvinite, mislila sam na novinske agencije. Znači, hvala novinskim agencijama i medijima koji su objavili vest o prvim online radio danima u svetu. Mnogo hvala Nikoli Kovačeviću za ogromnu pomoć i ovu veliku podršku u tehnici i svemu. Tomislavu Jakoboviću iz BMC-a za početnu ideju. Hvala svim drugima koji su pomogli. Naročito hvala našoj Ivani i Marini. Ogromno je interesovanje. Nemojte da mi zamerite ako sam nekog zaboravila. Ogromno interesovanje, mi smo mogli da uključimo samo 100 ljudi. Neki od gostiju ostali su bez svog mesta. Ali svi koji su se prijavili do naznačenog dana, nedeljka u 12 sati, oni su ušli na spisak i oni će biti danas i sutra sa nama, ali mi smo pokušali, sinoć do pola 12 uveče smo Ivana i ja radile i pokušale smo uz Nikolinu pomoć da izađemo u susret svima. Mi danas stvaramo istoriju. I ja se danas ponosim vama. Otvaram 19. radio dane, online radio dane Rap Srbije.